Dragi naši, dozvolite mi da vas od srca pozdravim i da vam kažem da nam je zaista veoma drago što smo eto posle duže vremena ponovo zajedno. Ovog puta naše poselo je u studiju, a u goste smo pozvali muzičare i pevače koje, sigurna sam, volite da slušate. Upravo ste čuli Veliki narodni orkestar Radio Televizije Beograd pod upravom Branimira Đokića. Dakle, bit će ovde one lepe, prave muzike i pesme. Ja ću se potruditi da što manje pričam. A to će ti teško pasti. Molim? E pa da bih demantovala ovaj glas iz naroda, ja ću da zamolim Stanišu Stošića. Staniša, jel može jedna lepa pesma? Može, kako ne. Oh,
Ženski vokalni ansambl Šumadija ostaje, nažalost, bez svog osnivača i dirigenta Đorđa Karaklajića. Ali ova lepa muzika koju one neguju još će se dugo, dugo slušati u njihovoj interpretaciji. A sad da vam predstavim našeg gosta iz Bosne, konkretnije iz Tuzle, koji će nas odvesti ovog puta kuda? Pjesma kaže, lijepili su mostarski dućani. Znači u dućane, Nedžad Salković. Lijepili su mostarski dućani, još su ljepši mladi Pazerđani, još su ljepši mladi Pazerđani. Azerđan Mustafa, aj pošetala Suljavina Fata, aj pošetala do Mostara grada, luta Fata počači. Ej, bolan mujo, daj mi oku zlata. Ej, bolan mujo, daj mi oku zlata. Hey, dala sam ti oči vrane, a ti meni tako.
Da, Veru Ivković smo, kao i uvek do sada u ostalom, sa velikim uživanjem slušali. Jedan pravi narodni instrument u rukama jednog pravog umetnika čudesno zvuči. Bora Dugić na fruli može bukvalno sve da odsvira. Od najjednostavnije kola do Baha. Boro, šta ćemo sada da čujemo? Igru Leptira. Izvoli. Kraljica narodne muzike, lepa nacionale ili najjednostavnije lepa Lukić. Tolike godine, tako lepog pevanja, one prave muzike. Kako to uspevaš? Pa uspeva me da ušla sam u srca i dušu naroda, tako da lako neću izaći. Pevam i izvornu narodnu
muziku, pevam i ovo novo sada, a uglavnom sam ostala verna dobroj staroj narodnoj pesmi. Samo tako i nastavi, molim te. Šta ćemo sada čuti? Istu pesmu koja je ostala 20 godina da živi, to je pesma koja se ne zaboravlja, a zove se Od izvora vode dva putića. Sir
Hvala ti na ovoj prelepoj pesmi, zaista. Hvala, Mirko Šolc. Žarko, nešto mi je sad palo na pamet. Da li je moguće da si ti najmlađi pevač starogradskih pesama? Pa moguće i vrlo je prijatan osjećaj posle 20 godina pevanja biti najmlađi. Blago tebi. Hvala ti još jedan put. Najmlađi solista među vrhunskim muzičarima Velikog narodnog orkestra Radio Televizije Beograd je Moma Stanojević. Sada ćemo ga čuti na njegovoj violini. Će nam odsvirati šta? Čućete rumunsku igru. Duša moja, šekena, šekena.
Zahvaljujemo simpatičnim momcima iz ansambla Kako Ko. A sad, jeste li spremni za jedno oštro kolo? Bane, kreni. Šta je čežnja? Da li znaš šta je bol? Nećeš zar da se vrati? E, kad znaš, onda da čujemo ovu lepu pesmu Darka Kraljića. Vrlo rado. Ali uz tvoju pomoć i uz pomoć Velikog narodnog orkestra RTB-a. Da je bol, nećeš zar da se
sam ja tvoja joj, mada sad samo tuga blista u oku tva, večno lik tvoj će dragi biti u srcu moj. Još plan gorita, al sve ima kraj. Još plan gorita, al sve ima kraj. Naši dani i sni, zašto ideš bez reći, zar se praštamo mi? Nismo rastanak hteli, da li sećaš se ti, gde su maštanja divna, gde smo voljeni mi. Još plan goritaj, al sve ima kraj. Još naše po selu u studiju je završeno, ali mi vam želimo da i dalje ostanete u lepom raspoloženju. Zapevajte zajedno s nama. Doviđenja. Jake stari ulicama luta i sobom nosi zaljubljeni par. Yeah.